E sad, čuli ste od Nandora Kovača, a ja ću u ovom trenutku da pozdravim vaše i moje goste. Zadovoljstvo mi je posebno da pozdravim Vukosava Sakovića po prvi put u emisiji. Dobro mi došao, gospodine Sakoviću. I doktora Novica Mladenov sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Dobar dan i dobro mi došao, doktore. Dobar dan vama i svim vašim gledalcima i bolje vas našao. Šta se dogodilo, doktore, sa pšenicom? Žetva već, ako kombajni krenu onako, sredinom nedelje je stalo malo zbog ovih kiša. Međutim, sad kad kombajni krenu, žetvu ćemo završiti za nedelju dana, toliko će trajati cela žetva. Kakva je situacija na terenu? Šta kažu rezultati? Ono što sam bio da vidim, šareno je od njive do njive, tako reći, možemo reći. Jeste. Najprej da kažem da žetva pšenice ove godine počela pa stala. Ja bih rekao da je današnji dan prvi dan prave nekako žetve. Na Vidov dan ovako da. Baš na Vidov dan jeste. Ja sam imao priliku danas da prođem jedan deo Vojvodini. Čini mi se da prvi dan su onako svi kombajni u funkciji i na svim lokacijama da se radi. Mada ima i lokacija da nije bilo moguće danas ući kombajnom tu, eto, slučajno sam bio i u delu Banata, tu negdje od Pančeva prema Kovinu, recimo, tu nisu imali jednu kišu prekjuče, mislim da je bila, i danas oko 15 časova bila je vlaga preko 17%, još nisu bili i počeli. U srednjoj Bačkoj ovdje, ako se ovako nastavi, za dva dana biće završeno. Jeste, ali pa nisam siguran da će biti gotovo za dva dana. Ja bih posebno ovako skrenuo pažnju na prognozu vremena koja ne obećava tako da ćemo imati u nizu pet dobrih dana i da ćemo, ipak da će se ta žetva malo više produžiti. Naime, po nekim prognozama, ako se ostvare već između ponedeljka i utorka, trebalo bi nad Vojvodinom da bude neka količina padavina. To je negde svega 10 mm. Da li usporiće žetva? Ali svakako, ako to padne, odmah jedan dan iza toga propada. Sljedeći talas je negde oko četvrtka i uopšte neka prognoza koja postoji sada do 15. jula puno ima kišnih dana. Tako da se bojim da neće tako brzo žetva biti i ja bi na neki način sada apelovao na proizvođače da koriste svaki trenutak i da dežuraju praktično na parcelama i čim je moguće, čim vlaga padne negde ispod 16%, većina tih otkupljivača ili skladištara primaju već pšenicu sa 16% da rade, jer bojim se da nam vremenski uslovi, mehanizacija je do zadnjih godina dosta obnovljena, što se toga tiče ima potencijala da se ona brzo završi, ali bojim se da vremenski uslovi to neće dozvoliti. Bili ste na žetvenom danu Zadružnog saveza Vojvodine u Lukićevu. Ja sam imao priliku da jednu anketu napravim, malo da imamo kakvu cenu očekuju poljoprivredni proizvođači, pa da pogledamo kratko traje, da se vratimo u studiju onda da prokomentarišemo. Znate kako, izvoznici još ne znaju s kakvim cenama da pregovaraju, jer je u pitanju kvalitet. Oni da bi znali s kojim cenama mogu da pričaju, moraju da znaju kvalitet pšenice. E, tek sad, ovih dana, možemo saznati kakav je kvalitet konačno i kakvi se ugovori sklapaju sa izvoznicima u inostranstvu. Pa mi bi iskreno želeli da bude cena 20 dinara. To su želje svih poljoprivrednih proizvođača, mada tržište tako ne govori. Pa vidite, onaj koji proizvodi, hteo bi veću cenu, onaj koji kupuje, sigurno gleda da što manje plati. Nešto što je realno očekivati danas, kako je tržište, 18 dinara plus PDV. Po cena se ne zna, cena ono što nam je danas saopšteno i što vidimo oko 16,5 dinara, znači sa prinosom od 5 tona ne vidimo gdje ćemo izaći finansijski. Ne može se preživi sa tom cenom. Cena je to će biti što će biti najgora, jer to država, ne znam da li će otkupiti nešto pšenice za robne rezerve, kako će izići sa cenom, jer sad tu trgovci koji rade, kojima treba, niko još nije izašao sa cenom, nešto priča i 17, 18, ali šta će biti pravo, to ne znamo. Ja moju pšenicu, da vam kažem, neću da prodam, to ću da ostavim na lager, pa ćemo videti šta će biti. I čekat ćeš? Moram da sačekam, jer toliko sam ulagao, makar nešto da i ja dobijem.
Doktore, kakva je situacija sa kvalitetom? Ja kada šetam, kada vidim, znači, kakva je sa NS sortama, šta se tu dešavalo, šta se tu odigralo i čini mi se onaj ko je uspeo da je zaštiti, dobar domaćin, koji je na vreme i sa pravim preparatim uradio, neće imati onih problema kao što mnogi imaju problem i imaju manje prinose. Pa ove godine, svake godine imamo veliko variranje prinosa, ove godine je to možda i najizraženije, tako da će biti parcela gde možda 2-2,5 tone će biti po hektaru, a na drugoj strani biće možda ne rekordi kao prošle godine, ali sigurno da će biti parcela gde će se ostvarivati i 8 tona. Što se tiče tehnološkog kvaliteta po ovim prvim bar analizama do kojih smo mi uzoraka, do kojih smo došli i koje smo uradili, tehnološki kvalitet je, kažem, na osnovu ovoga pre ove kiše, izuzetno dobar. I što se tiče hektolitra kao nekog opšteg pokazatelja stanja zrna, isto tako i drugi parametri, dosta visok sadržaj proteina, visok sadržaj vlažnog glutena i svi drugi parametri su dosta su dobro i izbalansirani. Tako da ako u narednom periodu ove vremenske prilike se ne ostvare i ako uspemo da održimo ovakav kvalitet, sigurno da možemo računati i na kvalitetnu pšenicu. Ali ja bi se samo, kad već pričamo o kvalitetu, nadovezao da bi možda ovo bila i godina ako bi mogli da nađemo, mada ja ne znam ko bi bio nadležan da to reguliše, da nađemo načina da pšenicu platimo upravo i po kvalitetu. Jer mislim da, sigurno da gospodin Saković to bolje poznaje, da izvoznu šansu imamo samo sa kvalitetnom pšenicom i da često o tome govorimo tokom cele godine, samo kad dođe žetva i kad trebamo tu priču da realizujemo, ne znam iz kog razloga, zaboravimo na to. Imamo problem da kada je malo pšenice, da onda obično ne pričamo o kvalitetu, da onda sve može da se proda i da se skladišti, za razliku od godina kad imamo visoke prinose, da ponovo aktualizujemo tu priču o kvalitetu. Ali mislim da bi možda, ako nije već kasno ova godina, da se iskoristi upravo tako da i u celom tom lancu od proizvođača do prerađivača svi osete benefiti setve kvalitetnih sorata. Da, ali gospodin Sakoviću, ja čitam, kaže, skandal Srbija bez pravilnika o razvrstavanju pšenice po kvalitetu za potrebe mlinara. Da li je moguće da još koristimo pravilnik iz bivše nam SCG ili SFRJ? Pa na svu žalost mi smo jedna od retkih zemalja koja pšenicu skladišti sve skupa zajedno, da tako kažem, bez razvrstavanja po kvalitetu, a sigurno jedina koja se bavi izvozom, a to radi. I na tome gubimo. Gubimo novac. Naprosto sve to izmešano skupa znači da bar jedan od parametara, a najčešće dva parametra kvaliteta, ne budu na nivou koji određeni kvalitet zahteva i zbog toga moramo prodavati nešto jeftinije. Bez obzira što činimo napore da sve to promeni, nema ekonomskog interesa, pre svega proizvođača, jer im oni bi tek sejali kvalitetne sorte kada bi neko to unapred im plaćao. A sa druge strane, trgovci nemaju određene količine ujednačenog kvaliteta i kada kupuju iz istog silosa, tokom isporuke kvalitet će se menjati, zavisi sa koje parcele, sa koje njive pšenica došla. Mislim da bi ovde država morala da napravi taj prvi korak i pre svega smo od države tražili da kad oni kupuju preko Direkcije za robne rezerve, inače u zadnje dve godine su plaćali 20% skuplje od tržišne cene ili najmanje 20% skuplje, da onda plate i kvalitet. Rekli ste, doktore Mladenov, da se žetva danas zahuktala. Šta je to od sorata vaših što biste karakteristike neke sorte izdvojili sada u ovom trenutku? Znam da Pavle Nadović 4 puta je prskao,
ostvarit će vrhunske prinose, što bismo rekli. Znači i u ovoj godini da ga nije tukao led na pojedinim parcelama, znam pouzdano, on je kralj naše pšenice, proizvodnje pšenice u Srbiji. Od drugih sorata što biste izdvojili te poboljšivače, jer ćemo sad, ovo upravo sa gospodinom Sakovićem što smo pričali, znači sve što se požanje svrstati u isti koš, da li je poboljšivač, da li je ova druga, nebitno, znači na jedno mesto će ići i po istoj ceni će se prodati. Najpre, ako smijem ovakvu emisiju da iskoristim, ja upravo dolazim od Pavleta Nenadovića koji te pozdravio, sad se vraćam sa ti. Tako da je kod njega žetva isto tako u punom jeku. Pa Novosadski institut se trudi da stvori čitavu lepezu i mislim da je to uspeo sorata koje se međusobno razlikuju po nizu osobina, koju god bi osobinu spomenuli, počevši od kvaliteta, otpornosti na bolesti, nekim drugim agronomskim osobinama, zahtevima za zemljištem i ishranom, rokovima setve, dužinom vegetacije, znači čitavu lepezu različitih sorti i svaki proizvođač ima mogućnosti da nađe za sebe ono što njemu odgovara. Mi se uvek, da kažem, dičimo i našim kvalitetom i tu prednjači sorta Simonida, sorta Zvezdana, uz već stare poznate sorte Pobedu i Renesansu. Isto tako, različite su i otpornosti prema bolestima. Mislim da je ove godine došla do izražaja što se tiče otpornosti na ove godine zastupljenu bolest, žutu rđu, da je tu 40S bila na prvom mestu. Znači, jedna sorta koja praktično je bez tretiranja mogla da se obavi njena proizvodnja. Naš cilj će i dalje biti, znači, da nudimo proizvođačima veći broj sorti, a oni će se opredeliti za sortiment koji njima odgovara. Zbog toga mislim da je i važna ova prethodna priča, rečeno je, nisu motivisani za kvalitetne sorte. Oni će biti motivisani za kvalitetne sorte ako imaju finansijski, ako vide svoju, ako svoju računicu u tome vide. Isto tako, i ako sad govorimo povećani troškovi ove godine zbog zaštite od bolesti, isto tako, opredelit će se, znači njima je ostavljeno da izvrše izbor sortimenta koji im odgovara. Ja bi istakao da je kod nas ipak vrlo važno i da imamo opredeljenje ka ranijim sortama. Jer ljudi koji su imali posejane rane sorte ove godine, neki od njih su već uspeli za prethodna 2-3 dana koliko je žetva počela da završe žetvu. Otprilike ovo su i njihovi rezultati što se tiče kvaliteta. Znači, postigli su dobar kvalitet, prinos je kao i na drugim mestima, zavisi ko je koliko ulagao. Koje je naše tržište kada je pšenica u pitanju i da li i koliko gubimo i ko gubi? Da li država ili ovi gube najviše, zašto ne razvrstavamo pšenicu po kvalitetu i koje je naše tržište koje mi dajemo? Znamo i sami da u Kostanci, siguran sam, ne može da ode svako jaka pšenica, što bismo rekli. Pa svakako i naše tržište pre svega su zemlje okruženja i mi negde oko 400.000 tona pšenice prodamo Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, Albaniji i Makedoniji. A ono sve iznad tih 400.000 smo prinuđeni da plasiramo na veliko međunarodno tržište. Najčešći kupci jesu zemlje ove Srednje Afrike. Ali je poznato također da međunarodno tržište, grubo rečeno, priznaje svaki procenat proteina vredno je sa 10 eura. I svakako da samo na tom jednom parametru kvaliteta mi gubimo 10 eura po toni, a ako bi uzeli i ostale paritete, onda bi ta razlika u ceni bila i iznad toga. Znači li to da možemo više da zaradimo ukoliko proizvedemo, mi u stvari proizvedemo kvalitet, ali kad svrstamo sa nekvalitetnom, onda tu izgubimo? Tačno je da bi više zaradili kada bismo to razvrstali po kvalitetu i da ne bude da ne pokušavamo da to uradimo, odnosno pokušavaju to da urade skladištari. Oni ukoliko mogu razvrstavaju po kvalitetu, ali taj kvalitet mogu samo da ujednače kod manjih količina. Lako je naći 100 tona kvalitetne pšenice.
ali je teško naći 10.000 tona pšenice isto kvaliteta kod nas. Ako i danas na našem tržištu možete sresti jednu cenu za kvalitetnu pšenicu i normalno nižu cenu za nekvalitetnu pšenicu. Znači, te neke male korake mi već pravimo na našem tržištu. Međutim, sve bi to trebalo pogurati da bude što pre završeno i da bi ti efekti stigli do proizvođača. Koja je uloga države tu, kratko mi recite? Je li velika uloga države tu? Ona mora da stvori ambijent. U svakom slučaju, ne traži se tu mnogo novca od države. Pa, nisam mislio u smislu više, novca, nego u smislu pravilnika, u smislu regulativa nekih čak zakonskih... Čak ni ništa više novca nego što sada daje za posticaje, ako govorimo o tome. Samo bi, ako govorimo o novcu, onda trebalo preusmeriti drugačije kada je pšenica u pitanju. Drugo, država bi morala da bude kupac isključivo kvalitetne pšenice i da je plaća više od tržišne cene i ona bi morala da donese sve pravila. Hoće li uzeti 100.000 tona po vama ovih robne rezerve i da li će to uticati na neko formiranje cena ili ne? To je mala količina. Mislim da u ovom trenutku to ni vlada ne zna, a još manje ja. Pribojavam se da država neće ove godine biti kupac pšenice. Naprosto mislim da u svojim bilansima ima dosta, da novaca baš nema dosta. I sa druge strane, svi pokušaji države u prethodne tri godine kada je plaćala znatno i za tržišne cene nisu dali nikakav efekat što se samog tržišta i trgovanja tiče. To je naprosto bio jedan pogodak na lotovu za one koji su uspjeli da prodaju tog dana, jer obično se trgovanje i kupovanje pšenice za račun države završavalo tokom jednog dana kada je Vojvodina u pitanju i trajalo nekoliko dana kada je... Ispod Save i Dunava. Jeste, južno od Save i Dunava. Da pogledamo jednu priču, bili smo kod porodice Milin u Čurugu, da pogledamo kako su oni, kako privode kraju žetvu Enes Sorata, pa ćemo se vratiti u studiju da prokomentarišemo. Kada ste u Čurugu, onda ne možete, a da ne pitate za Stevu Milina, za našeg prijatelja koji je jedan od onih sa kojim smo uspešno sarađivali i koji za ovu priliku delegira svog naslednika Jovana Milina da nam priča o žetvi pšenice na svom imanju. Polako privodimo kraju, ostalo nam još pola parcela, ali završit ćemo, nadamo se, sve zavisi od vremena. Pa što se tiče naših parcela, mi smo zadovoljni sa prinosom, imamo 78% hektolitar. S obzirom da znamo kakva je godina bila, mi smo primenili sve agrotehničke mere. Uglavnom smo bili bazirani na domaće sorte, NS40S i Simonida, i mi smo sa njima zadovoljni. Kogod je na vreme uspeo da izvrši sve agrotehničke mere, može se nadati nekom prinosu. Tako da mi se nadamo i na našim parcelama, privatno i na firmi parcelama, da će biti dobar prinos. Pa, mi smo izuzetno zadovoljni sa prinosom ove godine i sa kvalitetom. S obzirom da su to bile domaće sorte koje, opet kažem, nisu bile podložene ovim bolestima ako su se obavile sve agrotehničke mere na vreme i sve obavilo kako treba. Ako vreme posluži, mi bi trebalo da završimo u roku od dva dana, ali s obzirom na ove vremenske prilike koje najavljuju, tek krajem nedelje. Malo će žetva se odužiti, ja? Žetva će se odužiti, to je sigurno. S obzirom da vremenske prilike baš nam ne idu na ruku, može se desiti da hektolitar umeđu vremenu se spire, kako to kažu narodnim jezikom, tako da ne znamo, nismo sigurni šta će do kraja biti. Ne sumnjam da će Jovan biti pravi, jer Steva je ugledno ime u srpskoj poljoprivredi, a i ne kaže se za džabe, iver ne pada daleko od klade. Ako ništa drugo, naš sagovornik pamtiće ovaj dan i zbog toga što je ovo bila prva njegova pojava pred kamerama. A rezultat žetve će biti dobar, jer i Jovan Milin je jedan od onih koji radi sa NS sortama i koji pšenicu doživljava kao posao, a ne kao hobi. Doktor Mladenov, pšenica kao posao ili kao hobi? Morat ćemo više računa da vodimo o toj kulturi, jer neće više moći da se poseje i da idemo da žanjemo. Ne samo pšenica, mislim da uopšte poljoprivredna proizvodnja mora i da postaje polako jedan posao i to jedan dobar, rekao bi onaj ko se opredelio i unosan posao gde može da se zaradi ako se radi stvarno dobro. Ja bi samo komentar na ovo, meni je izuzetno drago kad vidim ovako mladi ljudi, rekli ste prvi put pred kamerama i uopšte praktično uzima posao
preuzima posao na imanju. Drago mi je što uopšte u Vojvodini, bar u Vojvodini, ima dosta takvih imanja i mislim da je to jedna dobra naša šansa za budućnost uopšte poljoprivrede. A da se vratim na pšenicu, znači ove godine se pokazalo da pšenicu neće imati svako dobar prinos. Svi porede ovu godinu sa prošlom godinom koja je bila ono izuzetna i svi su imali dobre prinose. Ova godina je pokazala šta znači dosledna primjena agrotehnike u najširem smislu, znači i vreme setve i rokovi setve i gustine setve i cela nega tokom vegetacije pšenice. Ne samo bolesti, u vašoj emisiji i ovde bilo u nekim prilozima spomenuto samo koliko je štete od miševa. Sve to su, znači, mere koje u ovako specifičnim godinama mogu odrediti visinu prinosa kod jednog proizvođača. I od njegove angažovanosti, od njegove sposobnosti i spremnosti i ekonomske moći da sve to ispoštuje, zavisiće i to koliko će ostvariti. Šta vam je poruka žetvenicima za kraj? Pa najpre da požure sa žetvom, da se to što pre skloni sa njive, a pošto smo govorili jedan deo i o ceni, ja bi, ne znam da li se slažete, predložio da ipak ne žure sa prodajom, da sačekaju dok se ne smiri malo i naše tržište i u okruženju, a verovatno sigurno da i svetsko tržište da može neke balanse da nađe. Pa možda tamo negde gospodin Svaković je rekao ko može 4 meseca da sačeka. Da li je to 4 meseca, da li mesec dana, ali mislim da svakako treba sačekati sa prodajom pšenice. Gospodin Svaković, koliko ćemo imati pšenice ove godine? Po vašim procenama? I onom što se dešava na terenu? Svakako to će biti manji rod nego prošle godine, ali očekujem da će naš rod biti negde oko 2,5 miliona tona, što je negde za oko milion iznad domaćih potreba. Prodati ili predati žito u ovom trenutku? Svak će uraditi ono što mora. Šta je vaša preporuka iz tog dugogodišnjeg iskustva? Svakako skladištiti ga, skladištiti tamo gde je sigurno i gde će ih dočekati onog trenutka kad budu hteli da ga prodaju. Da li početi sa početnom cenom od 16 stati do... Da nagađamo? Pa teško je. Mislim, ne bi bilo ozbiljno uopšte predvideti šta će, koja će krajnja cena biti. Cena pšenice u svetu, on se analizira i prati na mesečnom nivou, uzimajući u obzir sve promjene koje se dešavaju na bilo kom delu zemaljske kugle. Mi smo prošlu godinu imali idealnu, da je sve funkcionisalo u najboljem redu. Ova već pokazuje određene slabosti. Ako se te slabosti budu pojavile na 2-3 mesta, cena će početi da raste. Kad će se to desiti, stvarno niko nije čarobnjak, da precizno kaže. Meni preostaje da vam se zahvalim što ste bili gosti. Hvala još jednom što ste došli u emisiju Više od otkosa. Doktore, hvala puno. Vidimo se i na žetvi ćemo otići jednom.